Iako vekovima harala svetom, tuberkuloza je kao bolest identifikovana tek u 19. veku. Sa otkrićem antibiotika, to je bilo 46. godine, verovalo se da će ta bolest vrlo brzo da postane prošlost. Pitali smo vas, da li mislite da tuberkuloza više ne postoji? Da li je tuberkuloza iskorenjena? Nije. Pa ja imam. Pa ja mislim da nije još. Pa mislim kako ljudi žive. To nije bolest siromašnih, ali sama ishrana, sam način života. Mislim da ne može se iskoreniti tuberkuloza. Koliko ja znam, nije. Mislim da je. Bar 90%. Pa sad znam, ali tako osjećam da je. Da je malo više to, baš se tiče kod nas. Da to malo više naduvano. Ne. Zato što još ljudi ima koji su nemoćni da se leče i da, mislim, da ne mogu da saniraju bolest. Ako se ne varam, nije još uvek ono. Da li je tuberkuloza iskorenjena? Pa mislim da jest. Pa ne znam, u poslednje vreme nisam ni čula da je neko imao tuberkulozu i pretpostavljam da se većina ljudi vakciniše na vreme, tako da ne verujem da je ima još uvek. Pa nije valjda, jel? Mislim da nije. Da li je tuberkuloza iskorenjena? Ja mislim da jeste, barem kod nas. Sad za neke druge države sveta nisam siguran, kod nas mislim da jeste. Pa verovatno je nekom interesu da ona ne bude iskorenjena, kao i rak i ove druge bolesti koje nisu iskorenjene, a ima verovatno lek za njih. Hvala najlepši na odgovor. Statistika beleže da u Evropi na svakih 15 minuta od tuberkuloze premine po jedna osoba. Kakva je situacija kod nas u Srbiji? Kako je moguće da ta bolest i dalje hara svetom? Tema je o kojoj ćemo sada razgovarati sa profesorom doktorom Violetom Mihajlović-Vučenić. Ona je direktorka klinike za pulmologiju Kliničkog centra Srbije sa doktorkom Majom Stošić. Ona je koordinatorka za program tuberkuloze u Institutu za javno zdravlje dr. Milan Jovanović-Batut. Želim vam dobro jutro i dobrošlicu u ovaj program. Profesorka, kako je moguće da i dalje postoji tuberkuloza kod nas? Zar to nije davno prošlo vreme? Pa nije baš davno prošlo vreme i povod što smo mi ovde verovatno, eto i da pokušam da najavim Svetski dan borbe protiv tuberkuloze koji je tradicionalan svake godine 24. marta jer je 1882. Robert Koch pronašao uzrokovača ove bolesti, odnosno uzročnika i to je taj mikobakterijum tuberkuloza, odnosno kohobacil. Zašto je to i dalje aktuelna tema? Tuberkuloza je bila mnogo preko Koha još u doba egipatskih faraona, a isto tako je, evo kao što vidimo, i 135 godina posle Koha. Ona menja neka svoja lica i obličja od bolesti koja je bila kao kuga harala svetom 18. 19. veka, pa do nekih malo, da kažemo, zagonetnijih oblika multirezistentne tuberkuloze, čije lečenje je danas veoma teško i koje zaista sada predstavlja trenutno, odnosno u današnje vreme, jedan ozbiljan problem u svetu. Šta je glavni uzročnik? Da li je to nehigijena, loša ishrana, prljave ruke, generalno loš odnos čoveka prema životnoj sredini? Upravo tako, upravo tako. Infekcija jeste kaplična u 85% slučajeva, mada se može preneti i hranom, odnosno mlekom, to je taj bovini tip i svaki drugi organ može biti ulazna vrata. Kad sam ja počinjala da radim na klinici za plućne bolesti, to je bilo pre 35 godina, stari pneumofiziolozi su govorili samo kosa i nokti ne mogu se razbole od tuberkuloze. Svaki drugi organ može. Znači, sve drugo može, sve najverovatnije i najrealnije je kaplična infekcija koja se prenosi, ali da bi, pazite, 100% ljudi koji dođu u kontakt sa infekcijom, sa bacilom tuberkuloze, od tih 100%, 90% se neće razboleti nikada u životu. Bez obzira bili oni vakcinisani ili ne. Dobro, ali da li sada na klinici imate ljude koji su bolesni? Kako da ne, imamo, da. Imamo ljude koji su bolesni tuberkuloze. Iz većih gradova, iz jednog dela Srbije, samo iz jednog dela Srbije ili nema tu pravila? Nema pravila baš da je to samo neki deo Srbije. To je, mislim, iz cele zemlje.
Dobro, vi ste koordinatorka za program tuberkuloze, čime imamo prvo ovo telo i osobu koja je koordinator, znači da je ozbiljna situacija. Da imamo tuberkuloze, situacija je mnogo bolja nego što je bila pre 10 godina, broj obolelih pada. Ali još uvek obolelih ima, prema poslednjim podacima, registrovano je 889 obolelih na teritoriji cele Srbije. Najveći broj obolelih je u populaciji starijoj od 60 godina, a onda ide oko 20%. Zbog toga što su to stariji ljudi koji imaju oslabljene i snage imuniteta i imaju druge bolesti koje takođe rezultuju oslabljenim imunitetom. Dobro, ali sa druge strane, kako je moguće da imamo decu koje danas u Srbiji imaju tuberkulozu? Pa da vam kažem, mi imamo već dugi niz godina, negde oko 5 slučajeva dece do 5 godina obolele, što nije mnogo. BCG vakcinacija još uvek postoji na rođenju. Međutim, vakcinacija ne sprečava oboljevanje, već samo pojavu težih formi bolesti, a to je tuberkulozni meningitis i milijarna hematogena forma tuberkuloze. Tako da ne sprečava potpuno oboljevanje. Zato imamo, već dugi niz godina imamo određeni broj, kažem, do 5 obolelih i to u odnosu na svetske statistike nije veliki broj. Dobro, ali da li sva deca obavezno dobiju vakcinu ili, dakle, znate da ima roditelje danas koji ne pristaju, koji smatruju da je to farmakološka mafija, kako se to piše na internetu, i da je to prevara i da te vakcine zaista ne štite. Naši podaci govore da je obuhvat BCG vakcinacijom visok, da oko 98,7% u Srbiji je obuhvat BCG vakcinacijom, što je jako obuhvat, jeste, dobar. Visok, tako da, ali deca iz nekih drugih razloga, iz drugih deca koja boluju od nekih drugih bolesti ili koja su u direktnom kontaktu sa obolelim, s obzirom da su to stanje imuniteta je veoma nisko, postoje sporadične slučajevi oboljevanja. A to pitam, zato vidite šta se dešava u Rumuniji. Dakle, tamo svi koji nisu vakcinisani, posebno deca, ima dosta smrtnih slučajeva. Ima puno rezistentne, jesu. Dosta izbjeglice ljudi iz potpuno drugog kraja sveta koji žive u nehigijenskim uslovima. Da li smo onda mi ovde pod nekako, upravo iz svih tih razloga, pod povećanim rizikom? I migranti su nam tu i Rumunija nam je tu. Pa nema, evo, koleginica Maja ima jako precizne podatke što se tiče migranata i obolevanje od tuberkuloze, ali toga nema. Mislim da je poslednje, prošle godine nije bilo obolelih, jeste, nije bilo obolelih. Pretprošle godine bio jedan, ali to onda zanemarljivo ako je jedan. Jedan, naravno, mora se staviti pod kontrolu, on takođe se identifikuje, leči na odgovarajući način, do onog trenutka dok ne napusti zemlju. Profesorka zna, na njihovoj klinici je pacijent i bio neko vreme, ali je samovoljno napustio lečenje i onda vi dalje nemate mogućnost kontrole. Šta tražio da izađe sa kliniki? Da, pobego. Pobego? Pobego. Dobro, onda se obavesti ambasada, obavesti se, mislim, služba unutrašnjih poslova, sve je to sprovedeno. Ali generalno mali broj obolelih. Ali, mislim, ne, taj jedan je bio pred prošle godine, jeste. Da, dobro, i vi to ne možete da kontrolišete, da li neko, neko ko će da pobegne, on će da pobegne, da. Da. Kako da se zaštitimo? Ja uvek kažem, nije zatvor, bolnica je prema tome. Da, da, da. Kako da se zaštitimo prvo i drugo, recite nam koji su osnovni simptomi, na što da se obrati pažnju. Kako da se zaštitimo? Pa, pre svega nekim higijenskim merama. Ne moramo, mi službeno, mislim, lekari, zdravstveno osoblje, nosimo maske. Maske nose i najpre se preporučuje da nose bolesnici koji su direktno pozitivni. Ovi sa rezistentnom tuberkulozom, takođe lekari, znači, nose specijalne maske, jer ove obične maske nisu dovoljna zaštita od ovih oblika tuberkuloze. Nisu one na nekom posebnom delu vaše klinike? Ne, oni nisu u našoj. Imamo dve sobe za multirezistentnu tuberkulozu, ali ih vrlo brzo šaljemo u specijalnu bolnicu za lečenje plućnih bolesti Ozren, na Ozrenu, znači, gde se ovi bolesnici leče odgovarajućom terapijom koja se redovno, znači, propisuje. Snabdevanje ide preko fonda, nikakav problem nikada nije bio sa ovom drugom linijom antituberkulotika. Kada se primeti, šta je prvi siguran znak? Pa sigurnih znakova nema, ali recimo da se posumnja na aktivnu tuberkulozu. Prvo da definišemo, ima aktivna bolest, ima latentna bolest. Latentnu bolest ima svaki treći. Znači od nas troje jedan ima latentnu tuberkulozu.
u svetu, mislim, a i ovde kod nas. Aktivna bolest ima neke svoje simptome, kao što su temperatura, kašalj, to su opšte neki simptomi za sve plućne bolesti. Ima iskašljavanje krvi u tom ispljuku, može da bude gubitak težine, može da bude gubitak apetita, noćno znojenje. To su sve neki simptomi gde svetli crveno da se osoba mora javiti lekaru koji će posle da sprovede odgovarajući screening za dijagnozu ove bolesti. 24. marta, baš na taj dan, je Svetski dan borbe protiv tuberkuloze. Kako ćete obeležiti, s kojom porukom javnosti? Poruka javnosti ove godine, kao i prošle godine, to je zajednička poruka koju promoviše Svetska zdravstvena organizacija, jeste zajedno protiv tuberkuloze. Primer ove emisije, ovog vašeg priloga je baš takav i mi ćemo zajednički, Klinika za pulmologiju će zajedno sa Institutom za javno zdravlje Srbije obeležiti i organizovati jedan stručan skup na kome će biti predstavljeni rezultati programa kontrole tuberkuloze, naravno i neki izazovi, neke dalje prioriteti koji su za predstojeći period i drugi deo će biti posvećen stručnom delu koji je vezan za rano otkrivanje, dijagnostiku, lečenje tuberkuloze, to će biti edukacija lekara i bit će predavanje o latentnoj tuberkulozi. Ali vidite, iz naše ankete podeljeno su potpuno mišljenja. Da. Kažu ljudi, ima tuberkuloze? Ne, nema uopšte, a imaju onih pristalica teorije zavere koji tvrde da postoje lek, ali da to neće da se... neće da se primjeni. Da, još kad je Waksman dolazio u Institut za plućne bolesti, tadašnje i tuberkulozu 59. godine, znači dobitnik Nobelove nagrade za streptomicin, prvi antituberkulotik. Bio gost naše kuće. Da. Hvala puno što ste bile gošće naše kuće. Hvala vam. Ovo je bolesti